Ja se iskreno nadam da će seminar biti interesantan kolegama, jer zapravo Elizabeta Georgijev i ja pokušavamo da unapredimo, da kažem tako, komunikološke kompetencije naših kolega u smislu da rad sa decom i mladima poprimi neke nove oblike, jer naravno neprekidno se priča o krizi čitanja među mladima, kako mladi se manje čitaju, kako se manje dolaze u biblioteku, kako sve manje koriste klasične medije kao što je knjiga. Mi smo pokušali da nađemo pre svega razlog zašto je to tako, a onda kad smo otkrili neke uzroke, onda smo shvatili da ono što je najvažnije je da se zapravo mi promenimo, da mislim, jedina sigurna stvar koju imate u životu je da morate neprekidno da se menjate i da učite. I onaj ko to ne shvati, mislim, ispade iz igre. A pritom ono što je jako važno takođe u svakoj profesiji, a naročito u profesijama koje se bavi nečim tako osetljivim kao što je intelektualni i emocionalni razvoj dece, je zajedništvo. Jer samo u saradnji sa drugim ljudima vi zapravo možete tom razmenom iskustava, prenošenjem svojih znanja, unapređenjem, neprekidnim unapređenjem kompetencije, vi zapravo možete da ostanete u priči i da tu priču razvijete u pravcu koji je u ovom momentu potreban. Šta su uzroci u kojih deca sve manje čitaju? Pa, uzroci su pre svega ta hiperpažnja. Hiperpažnja postoji zato što je pritisak medija sa svih strana, mnogo atraktivnijih medija nego što je knjiga. I ono što je naš glavni zadatak je zapravo da pokažemo da knjiga jeste atraktivan medij, zato što ona zaista jeste, jer suština svakog od nas je mašta. Emocije. Mislim, mašine za sada još uvijek nemaju emocije, sve drugo mogu da odrade, ali ne mogu da vam pruže tu neku imaginaciju. I ako nekako uvedete decu u tu priču da je zapravo sve u životu pričanje priče, da što više uložite u sebe, što više zamišljate te priče dok čitate, kako da vam kažem, drugi mediji su učinili mnogo na promociji knjige, ali su s druge strane uveli neke stereotipe koji su jako teški kada se vi borite za knjigu. Jer, nažalost, većina male dece kad čita Snežanu, ona zamišlja Disneyevo Snežanu, znate. Imate te neke sitne stvari koje su vas zapravo saplele odmah u startu. Naš zadatak je da razbijemo te šablone na neki način i da počnemo iz početka. Jedna radionica koju ćemo danas raditi je treniranje trenera. Jer zapravo mi koji radimo obuku moramo da slušamo druge ljudi zato što je svako od nas zapravo trener. Svako ima neko iskustvo. Vi imate iskustvo, vaše kolege imaju iskustvo, ja imam iskustvo koje je neophodno u toj nekoj našoj zajedničkoj akciji, a zajednička akcija su nam obrazovana deca, jer još uvijek obrazovanje je jedino što niko ne može da nam oduzme.